Pa znaš šta je nikotin iz duvana? To je kao mistrija za holesterol. Ti sa mistrijom nabacuješ malter, to je ona, ko ne zna šta je mistrija, to je ona sprava s kojom se uzme malter, pa se baci na zid, pa se razmazuje. Ima ona špakla kojom se razmazuje, ali sa mistrijom se nabacuje. Kao što sa mistrijom nabacuješ malter na zid, tako nikotin nabacuje holesterol na zidove krvnih sudova. Ti ždereš mesinu i nabacuješ holesterol. I krvna žila ti se skuplja. Znači, ždereš mesinu, meso se ne jede, to se ždere. Znači, ždereš mesinu, pušiš cigare. Puno ti je krv holesterola, znači masnoće, sad će ovi lekari goveđe medicine, ovi neki stručnjaci, iako većina zna da je tačno ovo što ja pričam, ne smiju da kažu, nema veze, ali ovi eksperti koji se promoviš, ovi čuveni doktori, oni će kažu, ne, to nema veze, to nema veze. Znači, zapušte se krvne žile, ko onaj jedan doktor što sam bio na televiziji, da mu ne spominjem ime. Ja šta god kažem, on kaže, to nije tačno. To nešto kaže da je droga u malim količinama lekovita. Ali on čuveni isto. Pa još nije čuven, još ga nisu proglasili čuvenim, ali ja mislim da će... Ide ka tome da bude čuven. I sad tebi se taloži kolesterol na zidove krvnih sudova. I tebi ako se zapuši krvna žila koja hrani srce, i zapušena je 2 do 3 minuta, odumiru srčane ćelije jer nemaju hranu. I ti doživaš srčani udar ili infarkt. I sad zamisli ti voziš i doživiš srčani udar. A 50 čoveka iza. A voziš na primjer autobus. Ajde ti nađi vozača autobusa koji ne puši i koji ne jede pljeskavicu. Ajde. I ne pije kafu. Oni piju energetska napitka. To je kofein na kvadrat, na kub. Kako možda budeš vozač autobusa, brate, i da pušiš cigare? Može. Znači u teokratiji to nema šanse. Ti pušiš cigare, voziš autobus. Pa jedno ako nema baš niko da vozi. Možda ti da bi vozio autobus, moraš si zdrav, čovječ. Ti jedeš pljeskavicu, ždereš, imaš 30 kila viške i ti će voziš autobus. Alo, idi na njivu, brate, da skidaš kile, bre. Ti će voziš autobus i kamion. Pa evo, pre neki dan, neki baja s kamionom, parkirao se neki kombi sa strane. I baja s kamionom, brate, se zakuca u kombi na zaostalnoj traci. Troje poginulo na mestu, ovi ostali, ne znam šta je poslije bilo. Tamo za dvoje su se borili za život, ovo ono. Naravno, ti ne možeš sad da uradiš objektivnu analizu zašto se to desilo. Da li on, razumeš, oteko od mesine, od cigara, ili od alkohola, ili je bio umoran, ili više faktora. To ne može objektivna, ne možeš ti napraviš objektivnu obdukciju, ti moraš da pričaš ono, da smiruješ, razumeš da se ne talasa žabokrečina. To ti je filozofija satanizma. Razumeš, tako da, Kako to kažete da smiruje? Ko da smiruje? Mediji da smiruju to? Pa i mediji, i vlast, i svi. Ne možeš ti sad da uvedeš priču, evo, ustanovili smo da je ovo zato što je pušio duvan i evo mesinu, zapušene krvne žile, da se uradi obdukcija i tačno se utvrdi zašto. Razumeš, to ti ne smeš da kažeš. Ne smeš ti da pričaš protiv mesne industrije, to je deo međunarodne, razumeš, ekipe koja radi posao protiv duvanske industrije, protiv kafe, ko sme to da priča? Mislim, to možda priča ovako miroljub i tako ovi pomišljim rupama, ali na državnim televizijima ne sme to da se kaže. Dok se ne obnovi teokratija, kad se obnovi, ćemo da pričamo sve to.